kažu da ljudi sami biraju svoj put. I ja sam mislio tako, evo već godinama svaka se priča mora ispričati dva put. Ja je sada pričam, kome ću na kama. Nije važno koliko smo puta udahnuli da. Važnije je koliko smo puta ostali bez da. Kažu da ljudi sami kuju svoju sreću. Važnije je